Kuća je bila puna sihira. Huso Mujić konačno uspe da stupi u kontakt sa Dejanom Dragojevićem posle nekoliko meseci bezuspešnih molbi produkciji. Ovo za Kurir potvrdio Mujićev komšija Damir Sa iz Gornjeg Šepka, koji je svojevremeno i otkrio da je Dejan prešao u islam i da je Husom stalno išao u džamiju i se klanjao. Huso i Dejan su prethodnih vikenda imali vrlo emotivan razgovor. Husu nije dugo trebalo da ispuni obećanje dato Dragojeviću, te u ponedeljak posle molitve u dženazi otišao u kuću u kojoj su do skora živeli bračni partneri, i to ne sam, već u društvu Hođe, koji je vrlo poznat u tom delu Bosne. Došli su ovde zajedno njih dvojica, on mu je otključao vrat i u kući su se zadržali oko pola sata. Hođe u kući skidao sihir, od toga nema ništa gore. To je najgori oblik crne magije koji postoji. Kuća mi je bila puna, Hođe je rekao da to nikada nije video u svom životu. Ta osoba koja mi je ušla u kući postavila sihir glavni krivac za haos u njihovom braku, za sve ovo što Dejan radi sebi, ali i za Delilin pobačaj, loše porodične odnose između Mujića i Dragovića, završava priču Damir. Kako bi proverili ovo priču, novinari su pozvali Husa, koji nije želeo da govori o ovim saznanjima da je u kuću Dragovića posetio Hođa. Priču o Hođe neću komentarisati, samo ću reći da sam spreman na sve kako bi se moje deca pomirili i vratila ovde u kuću, poručio Husu.